I zaista smo otišli jedan korak ispred drugih, jer smo bukvalno osjećali da će ovaj 21. januar biti. On je mnogo bitan i zato je i program, i plan, i rad, i aktivnost naša u pripremi za iduću godinu malo drugačija. Zašto? Zato što smo možda prvi put u zadnjih nekoliko godina skupili jedno 800 privrednika koji su otišli na razgovor iz sa našeg regiona, preko 50 privrednika razgovor sa ministrom, da usaglasimo neke stavove, koji nažalost nije mogao da bude danas tu, ali će poslati svog prvog savjetnika, da vidimo od tih 1000 problema koje ima da lociramo nekoliko stvari. Šta je bitno za iduću godinu? Znači, usaglasili smo se za nekoliko stvari. Zlo u ovoj privredi i ovoj zemlji je siva ekonomija. Mi smo je preveli u crno. Znači, tražimo da sistem kontrole funkcioniše. Da li je to stari SDK ili nešto drugo, neka to preuzme država. To je njeno. Usaglasili smo se i na smanjenju zahvatanja iz privrede. Znači, to je najsigurnije, najkvalitetnije, taj dio sredstava ostaje onome čija su i sigurno da je on najbolje može koristiti, da prestane priča uzimanja s jedne strane, davanja na drugu stranu, jer nikada ne znate šta je veća korist ili veća šteta. Da li od onog što ste uzeli je šteta manja nego korist onome što ste dali, a u suštini to uzimanje je od svih 7 miliona građana, znači iz budžeta. Usaglasili smo se da ministarstva koja regulišu privredu, iako sad definitivno imamo ministarstvo privrede, moraju da sarađuju međusobno, a onđe gdje se nismo saglasili i gdje je ostalo da dalje razgovaramo, jeste da mi insistiramo da u dijelu investicija država mora da bude učešće preko razvojne banke. To je najveća greška koju država pravi, uvažavajući to da više nema subvencija, sem u agraru. Ali imamo ozbiljnih problema kod kolektiva koji imaju program, koji imaju ugovore, koji su dugoročni, ali mu treba u momentu da riješi problem preko neke mašine, preko neke opreme, on nema gdje da se zaduži. Ne može da se zaduži, da daje taj ugovor. I nemamo to kod poslovnih banaka, nema investicionih kredita, država je ta koja mora da stvori milje za rad. A neka oni, znamo, sposobni će ostajati, ima uvijek nesposobnih, ali moramo da znamo da se i u Njemačkoj godišnje zatvara i otvara po 30.000 firmi. Znači, taj dio ostao koji je nedorečen i neusaglašen, ali se nadamo da ćemo sa daljim dijalogom to da riješimo. U svakom slučaju, na našem regionu, 4.600 naših članica, ima onih koji zaslužuju, koji moraju biti pohvaljeni i to moram podvući, da je to najdraža nagrada, jer je zaista daju privrednici. Jeste da je Privredna komora sprovodi, privrednici predlažu, privrednici biraju, privrednici odabiraju, a mi smo dužni da to sprovedemo. I ovih 5 je izbor od 63 predloga koje smo imali. Žao nam je za one druge, neke ćemo stvari pratiti, pa ćemo vidjeti na ko traje, doće iduće godine na red, ali zbog toga i ova nagrada vrijedi. Jer 5 nagrada je godišnje ukupno, a mi imamo 4.600 članica i imamo 7.000 preduzetnika. Od tih 5 je jedna sa preduzetnika. Tako da ovo što je danas i što ste imali priliku da vidite, kad je u pitanju javno preduzeće vodovod i kanalizacija, Potis je Tonda Kanjiža, Livnica specijalnog čelika iz Bačke Topole, Čikprom iz Malog Iđoša i naš preduzetnik, ja kažem najslađi, koji pravi kolači i sente, dobit će danas nagrade i koristim ovu priliku da im čestitam i da stoje kao primjer, kao lideri drugima za sljedeću godinu koja će biti teža od ove. Moguće da ćemo na kraju godine da imamo i rast proizvodnje. Neće to biti mnogo, to će biti možda oko 1-2%, ali pošto još traje, a inače je nama na regionu udarni zadnji kvartal, o tome ćemo sigurno informisati u januaru mjesecu, ali već sad definitivno znamo da je izvoz premašio prošlu godinu, da je uvoz korisniji nego prošlogodišnji, kažem korisniji, on jeste rastao, ali više je rastao u pravcu sirovine, repromaterijala i opreme, a ne robe široke potrošnje. Znači, dolazi jedna teška godina, ali mislim da sad zbijamo redove i poziciju koju imamo, ili pozicija koja se ukazuje posle 21. januara, tu moram da kažem da je komora spremnija od svih drugih,
jer smo već i tu se pripremili sa otvaranjem zajedničkog preduzeća o tri komore iz Srbije i jedne iz Mađarske, koje već funkcioniše nekoliko mjeseca i ono će biti zaista na raspolaganju svim onim koji budu imali pametnu ideju ili mogu da imaju neku ideju u pripremi za projekte koji sada ne glase. 2014. godina definitivno neće biti godina fascinantnog rasta, ali će biti godina postavljanja uslova da Srbija konačno izađe iz krize na realnim osnovama. Za razliku od dosadašnjih ekonomskih politika i nekih ranijih vlada, ovaj put smo se uhvatili u koštac sa stvarnim uzrocima problema, a ne bavimo se sanacijom problema. Uslovi se postavljaju usvajanjem nekih ključnih privredno-sistemskih zakona, dakle sa četiri zakona koje će proći kroz skupštinu, to su zakon o privatizaciji, zakon o planiranju i izgradnji, zakon o radu i zakon o stečaju, bit će stvoreni uslovi da naša privreda bude na čvrstim nogama, odnosno da ostao srpske privrede zaista bude stamen da iznese naredne reforme. U 2014. godini moramo nastaviti još jače sa reformama, a mnogo toga godinama nismo rešavali, sad nam je sve stiglo na naplatu, tako da je situacija nezgodna, ali znate kako iz dobi velikih izazova mogu da izađu i velika dela. Ministarstvo privrede ima jako veliku volju da počne rešavati problem sive privrede i naš stav je da je uslov da se smanji učešće sive privrede je da date motiv tim ljudima da pređu u regularni sektor. Zbog toga ćemo mi nastaviti da snažno zastupamo našu ideju o smanjenju poreza na rad, odnosno smanjenju poreza i doprinosa na najniže plate. U suštini, zato po anketama imamo 100% podršku privrednika, a ta inicijativa javnost ima jako veliku podršku i to je ključni preduslov da biste vi smanjili sivu ekonomiju. Represijom to ne možete postići iz prostog razloga ako gotovo pola miliona ljudi svakodnevno krši zakone, znači da nešto sa zakonima nije u redu. A subvencija neće biti ovakvih kakvih je bilo i naše duboko ubeđenje da ljudi trebaju da dolaze da investiraju u Srbiju zato što je ovde dobro poslovno okruženje, zato što imamo državu koja radi svoj posao, zato što imamo pametne i kvalifikovane ljude i dobre preduzetnike. I ne treba da bilo koga privlačimo tako što ćemo im davati pare da dođu u Srbiju. Analize pokazuju da to nisu bile dobre politike i također i zato imamo jedno većinsko raspoloženje da se takav način poslovanja menja. Mi želimo da ljudi dolaze u Srbiju zato što je ovo dobra zemlja za biznis, zato što se ovde može napraviti profit, a ne da im putem subvencija probamo maskirati slabosti koje postoje. Možda će jedna godina ili dvije biti onako malo, što bi se reklo, traumatičnije za neke koji su navikli da na tome zasnivaju modele rasta, ali onog momenta kada se pokaže da u Srbiju mogu doći firme zato što je ovo dobra zemlja za posao, dobit ćemo i kvalitetne investitore koji neće dolaziti zato što je ovde jeftino i što ih država zasipa parama, nego zbog toga doći će zbog najboljeg razloga, to je da je Srbija mesto gde može dobro da se posluje i napravi profit. Pa ovako u oči Božića i nove godine obično ljudi izgovaraju optimistične rečenice i imajući to na umu, u odnosu na vaše pitanje, ja bi sada trebao da budem veliki optimista, a nisam. Mislim zbog toga što, pre svega mislim da sve ove mere koje su zacrtane sada usvojenim zakonima pred Republičkim parlamentom i da su najbolje, i da su perfektne, i da su savršene, ne mogu dovesti u kratkom vremenskom periodu do opipljivog rezultata u smislu poboljšanja stanja stvari. Moje iskustvo govori o tome da sve one mere koje idu u pravcu stezanja kaiša, u pravcu sužavanja nekakvog prostora, obično dovode do rezultata. Ono što bi trebalo ili moglo je dovesti do pozitivnog rezultata, to je veća privredna aktivnost, to je značajnije pojavljivanje kapitala, veći privredni obim i proizvodnje i prometa i svega ostalog, a za to u ovom momentu mislim da su šanse poprilično minimalne. Nezavisno od toga, mislim da je 2014. godina jako važna. Jako je važna zbog toga što mislim da bi trebali da prekinemo sa atmosferom ratnog stanja u društvu. U atmosferi ratnog stanja u društvu
nema privrednog rasta, nema privredne aktivnosti, nego u ratnom stanju se ratuje. Mislim da ovoj zemlji treba izlazak iz tog ratnog stanja, treba jedan razuman odnos prema problemima i razumno traženje tih rješenja za te probleme. U sklopu ukupnog brda problema, ja kao predsjednik Vojenske skupštine moram da kažem par rečenica o problemima koji su za nas najznačajniji. To je konsolidacija pozicije, ustavno-pravne i životne pozicije Vojvodine kroz usvajanje novog statuta nakon odluke Ustavnog suda, čiju sadržinu još uvijek ne znamo. Nadalje, usvajanje zakona o nadležnostima u skladu sa odlukom Ustavnog suda i napokon usvajanje zakona o finansiranju autonomne pokrajine Vojvodine. To su ta tri elementa brda problema koji su za nas posebno značajni. Oni mogu dovesti Vojvodinu kao regiju u jednu poziciju da može da vodi računa o sopstvenom razvoju i da za par godina napravimo nekakav iskorak. Daleko smo danas od te famozne priče o lokomotivi razvoja. Ako budemo imali sreće i ako budemo mnogo više radili nego što danas radimo, za par godina možemo ambicioniramo da postanemo nekada lokomotiva. Danas su za to šanse minimalne. Ono što mislim da je važno, da je u toku jučerašnjeg popodneva bio razgovor u Beogradu kod ministra Krstića. Dogovorili smo se da će u ovoj godini još republička vlada formirati radnu grupu za izradu zakona o finansiranju. Dogovorili smo se da još u ovoj godini ta komisija bude konstituisana i da početkom sljedeće godine pristupimo i tom veoma značajnom poslu. Mislim da trebamo prekinuti sa ukoštalom praksom da od te takozvane ustavne garancije nema ništa. Mislim da trebamo da prestanemo sa praksom da se ovdje stvorena vrednost ne vraća ovdje. Mislim da se to sistemski mora urediti i zato je ovaj zakon važan. Azt gondolom, hogy 2014 négyes évben jelentős javulása semmiféleképpen nem számíthatunk. Egyrészt azért, mert azt gondolom, hogy a gazdasági krízisnek az utórezgései még mindig jellemzik a közállapotokat Európa vonatkozásában, a régió vonatkozásában. Ezen túlmenően pedig, hát ha figyelembe veszük, hogy a nagy gazdasági krízisen túlmenően a mi állapotunk, a mi gazdasági állapotunk milyen, akkor egyértelmű, hogy ebből a helyzetből nem tudunk egy év alatt akkorát lépni, amekkorát szeretnénk. Ezért én azt gondolom, hogy a 2014-es év az a legjobb esetben a pici kis előrehaladásoknak és az állapotok konszolidálásának az éve lehet. Akkor, amikor föltételes módban beszélek, akkor némi pici kis föntartás van bennem, mert nem tudom, hogy vajon a szerb társadalomnak lesz-e annyi önmérséklete, hogy ebből a politikai háborús helyzetből ki tudjon lépni. Ilyen politikai háborús helyzetben, amelyik most már évek óta uralja a közbeszédet és a közhangulatot, nem lehet fejlődésről, nem lehet előrehaladásról beszélni. Háborús állapotokban az emberek egymással háborúznak, és amikor háborúznak az emberek egymással, akkor nem lehet gazdaságot fejleszteni és értékeket teremteni. Nagyon fontos volna, hogy ezzel a szerb társadalom fölhagyjon. Egészen biztos, hogy ez nehezen fog menni, mert a jövő év nagy valószínűség szerint egy választási év fog lenni, ez el fog vinni sok energiát és sok időt. De ettől függetlenül fontos az, hogy a
jövőben azok a kérdések, amik rendezhetőek, azok rendezésre kerüljenek. A mi számunkra ezeken belül nagyon fontos a vajdasági kérdéseknek a köre, a statútum ügye, a hatásköri törvény, illetve a pénzelés kérdése. Ezzel kapcsolatban az az újság, és azt gondolom, hogy ez egy pozitív előrehaladás, hogy a tegnap délután folyamán volt Belgrádban egy beszélgetés, amit többet magammal a pénzügyminiszterrel és a regionális fejlesztésekkel foglalkozó miniszterrel folytattam. Ennek a beszélgetésnek eredményeképpen még az idei évben létre fog jönni az a munkatestület, amelyiknek az a feladata, hogy a vajdaság pénzeléséről szóló törvénytervezetét kidolgozza. Nem látok más lehetőséget az előrehaladásra, mint hogy azok az emberek is, akik politikailag nem ugyanabban a pozícióban, vagy ugyanazon az állásponton vannak, egy asztalhoz üljenek, megpróbálják a problémákat megfogalmazni és a megoldásokat megkeresni. Nincsen alternatívája az ilyen típusú párbeszédnek. Ha erre alkalmasak leszünk, és ha ezt sikerül megvalósítanunk, akkor van esélye annak, hogy középtávon talán érezhető változás álljon be pozitív értelembe. Pozívám prvo nagrađene, predstavnike javnog komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacije Subotice da prime nagradu. Neki se sreće. Ovo krenite malo. Sad će skrenuti malo. Ovo krenite malo. Pozivam predstavnike preduzeća Termovenus Livnica Bačka Topola da prime nagradu. Ali ima neka komora da ima oliko dama koje su uzmeti, reka. Neka vidi Beograd kako to izgleda na severu Srbije. Pozivamo gospodina Jedinja, predstavnika preduzeća, u stvari kompanije Tondak, Potisije. Pozivam predsjednika preduzeća Čistrom Mariju Vidoš da dođe da primi godišnju nagradu. Pozivamo najslađeg preduzetnika gospodina Krišku da primi srednju. Ali u svakom slučaju, ako dozvolite mi da u ime svih nas se najviše zahvaljujemo ovim priznanjima i ovakva priznanja da sve nas obavezuju da nastavimo dalje tako da poslujemo i ako je moguće još uspešno. Dakle, moramo opravdati odluku žirija u narednom periodu. Svima onima koji ove godine nisu bili nagrađeni, želim da narednih godina steknu takvo opravdanje. Nadam se da ima puno takvih prigradnika još u našem regionu. Hvala vam. Hát az indoklást még nem olvastam, mert pontosan nem tudnám megfogalmazni, de valószínűleg tartom, hogy az elismerés egy évtizedek óta tartó, kitartó és következetes működése a gyárnak, és ez a gyár nem csak hogy működik, hanem valóban a nehézségek ellenére, amelyek közepette mindezt végezzük, nagyon jó eredményeket produkálunk évek hosszú során, és hát valószínűleg tartom, hogy ezt mások is felismernék. Hát elsősorban a gazdálkodási eredményekre gondolok, ugyanis hát minden részvénytársaság és minden gazdasági vállalkozásnak elsősorban a célja az, hogy nyereséget valósítson meg,
ez természetesen a mi esetünkben évről-évre bekövetkezik, függetlenül mondom, hogy nehéz körülmények között működünk, ugyanis hát tudni kell, hogy mi osztozunk az építőiparnak a sorsában. Az építőipar csak a tavalyi évhez viszonyítva, főleg azon a területen, ahol mi vagyunk érdekeltek, a magas építészet, az a tavalyi évhez viszonyítva 40%-os hanyatlást mutatott, akkor már nem ismernék arról beszélni, hogy egy normális időszakhoz, például 2008-hoz viszonyítva mekkora, milyen mértékű ez a hanyatlás, és ennek ellenére mégis pozitív eredményeket tudunk felmutatni. Bűvölésről nem beszélhetünk, azt hiszem, hogy ebben az iparában arról senki nem beszélhet, hogy bűvöltünk volna, ugyanis a primáris kereslet a mi termékeink iránt nagy mértékben zuhant. Itt mondhatok egy összehasonlítást is. Például még 2008-ban az a Szerbiában működő cserépgyártók összesen 92 millió darab cserépet tudtak érvényesíteni Szerbia területén, addig az idei évben örülni fog a négy cserépgyártó cég, hogyha Szerbiában összesen 43 millió darabot tud értékesíteni. Tehát ez a két adat, ott, hogyha összehasonlítjuk, akkor már látható, hogy mekkora hanyatlásról van szó konkrétan ezen a területen. Tehát a primáris kereslet nagyon alacsony szinten alakul, ennél fogva ahhoz, hogy az ember valamilyen eredményt tudjon elérni, csak egy lehetősége van: a konkurenciától jobban működni.